Pa znate šta, ne plašim se, pamtim ja neko mnogo gore vreme nego što je sad. Naš narod je dovitljiv, snalažljiv, tako da bit će gore. Mislim regularno, dolazit će nekim drugim putem. Oni će dalje voziti, ako bude 1000 dinara benzina, ova banda kriminalaca koja vlada država, oni će dalje voziti, ali sirotinja neće imati ni, nema potrebe, ili sirotinja inako nema i ne vozi kola. Ko se ne plaši? Hoćemo li opet kod 90. biti na ulici i juriti goriva? 100%, možda i gore. Zašto tako mislite? A evo mislim zato što lepo su rekli našem predsjedniku, ne možeš da sediš na dvije stolice, možda se opredeliš ili si za Ruse ili za Amerikanci, a ne da igraš neku ulogu tu, nismo za ovoga, nismo za onoga, ja ne pitam nikoga, a ne možeš ti sam da živiš. Hoću lažu sve bre, plaši ovaj narod. Prijatelju, ne možeš ti da dovedeš narodu u kolaps, nego se to priprema zbog neke drugih stvari. Sve će da završi, samo trenutno da napravi psihu u ovom jadnom narodu. Razumeš? Da se plaše joj kućemo sad i ovo. Nema straha, imat će tu i goriva. Doći je s neke druge strane, nije taj NIS jedini. Ja sam prodavao gorivo na ulici i imam neki respekt prema tome svemu, ali mislim da smo to odavno prevazišli i da više to se sigurno neće vratiti.